Pre svega cilj ovog projekta pod nazivom Olimpijski trening sa Vojvođanskom bankom je osmišljen da bi se osnovci širom Srbije upoznali sa olimpijskim vrednostima i cilj nam je bio pri osmišljavanju projekta da to budu deca koja se ne bave aktivno sportom. Znači osnovci koji ne treniraju ništa da bi se uključili u sport. Mi ovde imamo osmišljeno da ima 4 stanice, to su atletika, odbojka, rukomet i košarka i peta stanica je kviz koji se bavi vrednostima olimpizma, gde deca više uče o olimpizmu. I osmišljeno je da najbolja škola koja, na svakoj stanici imamo trenera i najbolja škola će dobiti nagradu u vrednosti od 120.000 dinara za kupovinu sportske opreme. Čemu još pokušavate da decu naučite, sem toga što je važno pobediti, šta je još ostalo važno u sportu? Pa, konkretno ovde važno je fair play i druženje, pre svega da deca poštuju jedne druge, da se nauče fair playu i da gaje zdrav sportski duh, što se kaže olimpijski duh.